Dobar dan narode, ili dobro jutro kako već želite. Danas ću da vam pravim za Radolinin kanal jednu veoma ukusnu salatu od mrkve ili šangarepe kako želite i kruškama. Znači, potrebno su vam samo ulje, biber, so, šećer, limun, kruška ili pola kruške za tri šangarepe ili cijela kruška za šest šangarepa, ajde kažem. Šangarepe ćemo isjeći na sitno, a krušku ćemo isjeći na kockice, onako male. I sad ću vam pokazati kako to izgleda. Evo ovako, šangarepe ćemo isjeći na sitno. Ko nema ovako nešto, može da i nožem da se čisto nije problem. Znači, mora da bude baš tako ovako. Vidite? Izgleda. Okay. Evo ovako narode, sada ćemo krušku na kockice iseći. Tako, prvo s ove strane ostanimo. Tako. Evo ovako, što manje to bolje. Sada ćemo salatu da završimo. Soj i biber dolaze od prilike. Ovoliko soli. Biber. Limun. Ulje. I šećer. Jedno, dve kašikice, tako. Tako. Sada ćemo dobro da razmešamo to, zamešamo. Ko ima peršun, sveži peršun može isto da stavi radi eto, zdravijeg obruka, kaže. Tako. Sada ćemo da probamo. Super. I
I naša zimska salata je gotova. Vidite, narode. Puno vas pozdravljam. Ćao.